Serija Popadija koju ćemo gledati večeras na Prvoj za veoma kratko vreme postala je omiljena u domovima širom Srbije. Gorica Popović igra jednu od glavnih uloga, ona je naša gošća. Gorice, dobro jutro, dobro nam došli. Izvolite, izvolite. E sad, Gorice, zaista svi su oduševljeni vašim likom u seriji Popadija. Jako simpatična jedna starija, da kažem, Popadija. Živana, da vome, Živana, bivša Popadija. To je svrgnuta, da kažemo. Ali glavna Popadija i dalje. Pa ona misli da je glavna i hoće da bude glavna. To je osnovna ambicija. Ne može se pomiri sa tim gubitkom položaja. Kako vam je bilo kada ste čitali prvi put scenarij? O čemu ste razmišljali? Jeste li odmah prepoznali taj humor? Jako mi se dopalo, da. Pošto je prvo pisano na dijalektu, izuzetno duhovito. Ja volim da igram uloge koje su na dijalektu. I tekst je prošao kroz, da tako kažem, kroz sito čuvenog dueta Kruševac-Geto. Oni su jako duhoviti momci i oni su tu dodali neke sočne, lepe rečenice tipa mora se zna koji vozi traktor, a koji kapiju zatvara. Tako je. Slična neka poređenja. I bilo mi je jako duhovito i videla sam da je ta Živana nešto što ja mogu da odigram. Onako lepo je napisano sva što tu ima i taj moj hor narikača i tako. Baš mi se dopalo i bila sam sretna kad sam to dobila da radim. Zbog čega će gledalci? Zbog čega gledalci po vašem mišljenju već vole ovaj lik? Iako je on, da kažem, u seriji na neki način negativac, je li tako? Pa negativna je ona do određenog trenutka. Posle će ona malo da spusti loptu, što se kaže. Pa ne znam, ljudi prepoznaju tim likovima neke, verovatno, i svoje situacije i svoje osobine, nešto što bi možda hteli i da izbegnu i tako. Ko vele, evo, ova je uzela na sebe svu negativnu energiju. Mislim, ne znam zašto vole. Smešno je. Meni je duhovito. Pa da, svi ime. Jako smo se smejali dok smo snimali to. Tako da... Kažete da ljudi prepoznaju neke svoje osobine. Jeste li uspjeli vi da prepoznate neke svoje sličnosti možda sa Živanom? Jer kada je bila Nina Senića prošli petak, se ne varam, kod nas u gostima, ona je rekla da je dosta začudilo to što ona ima sličnosti sa mladom Popadijom Desom, čak i u istom horoskopskom znaku, ako se ne varam rekla. Da, znate šta, reditelji biraju onako, mislim, to vam je glumačka sudbina da vas reditelj bira gledajući neke vaše opšte karakteristike, nešto što poznaje, što je pogledao u nekoj ulozi i tako. Tako da uvek u svakoj toj ulozi sigurno ima nekih elemenata da... Jer ljudi su bogate ličnosti, u smislu svašta u njima čuči, jel? Tako da možeš da izvučeš nešto iz neke fioke i da jednostavno to ugradiš u taj lik, eto. S obzirom na vašu bogatu glumačku karijeru, jeste li ipak uspeli nešto novo da naučite iz ovog lika, da izvučete iz naše tradicije, običaja, scenarija? Da. Je li vas nešto iznenadilo? Pa da, neke, pošto je Nikola jedan od članova ovog Kruševac-Geta, on je završio bogosloviju, tako da je on tu isto pomagao dosta. Eto, to, na primjer, nisam znala. Da, on je završio to i tako da je pomagao nešto oko toga, oko načina kako da... Dosta sam ja znala o tome, zato što sam, baka moja je bila vernik i od malena smo išli sa njom u crkvu, bez obzira što su moji roditelji mladi komunisti, ali uvek baka se držala svih običaja. Tako da dosta toga sam znala. Pa ne znam da sam naučila, možda i jesam, eto, ne znam. U svakom slučaju, ovo je priča u stvari o sudaru tradicije, nekih naših vrednosti koje pokušavamo da sačuvamo i novog vremena koje je donelo sve te društvene mreže i drugačiji način komunikacije i
potpuno druge stavove o životu i mislim da je duhovitost serije baš u tome, da su se tu sudarili ovi neki ljudi koji hoće da sačuvaju neke tradicionalne vrednosti i ovi novi koji su stigli i koji jednostavno dolaze iz nekog drugog sveta. A šta im je zajedničko? Šta je zajedničko i dvema popadijama? Ja mislim da će da se pokaže da im je zajednička neka ljubav, neka empatija prema ljudima. To na početku Živana ne deluje tako. Živana je, mislim, vrlo dugo u seriji pravi špijun i prati mladu Popadiju i ogovara je i upoznaje sa društvenim mrežama. Jeste, i podmeće i piše pismo, tužaka je, pisma piše i tako. Ali vremenom nekako smo se trudili, mislim da smo sve te likove opravdali ljudski. Eto, to mi se dopalo, jer smo mogli da zalutamo u neke ne znam, nija prostore neprijatne, da mnogo danas ima na našim ekranima loših ljudi, loših postupaka i lepo je da ovo završimo na lep način, da su oni ipak ljudi. To je pozitivna poruka. Je li to poruka? To je poruka, jest. Budite tolerantni i budite topli. Eto, to bi bilo to. Mi smo takođe, Gorice, u seriji videli dosta interesantnih, smešnih scena, anegdota vaših. Neki će se naći čak i u seriji, pa će i gledalci biti u prilici da to pogledaju. Postoji li nešto što je vas onako posebno, da kažem, ili nasmejalo i uplašilo možda neka anegdota za snimanje? Da vam kažem, snimali smo po malo teškim uslovima. Bilo je jako toplo letos i nema gde da se skloniš. Imali smo neke ventilatore koje smo uključivali i isključivali pred kadar i tako. I sećam se, bila je jedna scena, to smo snimili, kad ja pišem baš pismo Vladiki i odjednom neki sat iza mene padne i polomi se i polomi još neku vazu i tako. I to je toliko bilo iznenada i to smo snimili. Volila bi da to, možda će da prikažu i to. Znači, dešavalo se svašta. Dešavalo se da taj moj muž, moj pop bivši, da tako kažem, ajde da ne otkrivam sada, ali recimo snimali smo scenu gde je 30 ljudi u sobi, a temperatura je 40, ja mislim. I duše gubka prava i nije bilo lako. Čovek leži u mrtvačkom sanduku, šta će. Takva mu je uloga. I tako, svašta je bilo. Ono što hoću da kažem, snimali smo u divnim predelima oko Beograda, u selima divnim, Velika, Mala Moštanica. Čuli smo da su vas smeštani lepo dočekali. Divna domaćinstva, dočekivali su nas stvarno predivno, sve su nam stavili na raspolaganje. To su divne imanja sa puno cveća, sa puno voća. Ja, evo, baš sam nekoliko puta rekla, otkad nisam prostala ćebe ispod neke voćke i prilegla. Pa jeste li to uradili? Naravno da sam radila stalno u pauzama. Ispod kajsije bio je jedan voćnjak prepun kajsije. Ove godine su kajsije lepo rodile. I ja lepo ćebence, donosila sam svoje ćebence, knjiga i u pauzi malo i dremnem i tako. Neka ste se odmorili. Babski. Nemojte tako, Gorice. Hvala vam na gostovanju u našem jutarnjem programu. Evo, mi ćemo zajedno sada pozvati sve naše gledalce da prate Popadiju i ovog petka od 22 sata. Sigurno će biti i humora. Žalila mi se jedna baka na pijaci u Velikom Gradištu. Kaže, pa dobro bre, pa što ovako kasno? Moramo reprizu. Da, pa kaže, morala sam prvo da spavam pa da se probudim za seriju. I tako. Ima ljudi kojima je to kasno, ali dobro, srećem. Dobro, možete da se vrati na TV-u također. Da. Hvala vam još jednom, Gorice Popović. Bila je sa nama.